niko ne kapira ovo što ja pričam. A vi znate šta su prozori? Ne znate vi. Pa imate vi prozore kući? Pa što ne otvoriš prozor da te uđe breve? Ti ste oni šta si smrsao? Sam pravo. A viš, oni se smeju istini. Oni se smeju istini! Njima je istina smešna. Ovo je materijalna